Danas se najveća borba u Srbiji vodila za Barič kod Obrenovca. Zbog nadolaženja vode oko 13 časova doneta je naredba o hitnoj evakuaciji tog naselja, što je učinjeno za nekoliko sati. Tamo je Sanja Ljubisavljević. Sanja, kako sada izgleda Barič? Milice, barem jedna trka je dobijena, to je trka sa vremenom. Barič je sada prazan, prvo poluvreme, možemo tako da kažemo, je završeno i ovde se, odnosno u Bariču se očekuje taj vrh poplavnog talasa. Nije bilo lako tokom dana, nekoliko sati trajalo je ubeđivanje građana da napuste svoje domove. Policija, žandarmerija išli su od vrata do vrata, prolazili megafonima, pozivali građane da napuste svoje domove kako bi se evakuisali i otišli na sigurno. Sve vreme su ih čekali autobusi, minibusevi, čak su se i taksisti iz Beograda organizovali kako bi došli da pomognu građanima. Iako su se pojavile dezinformacije, hemijsko postrojenje u Bariču je sigurno, dakle, nema opasnosti za građane. Međutim, kako je to izgledalo tokom dana, predlažem da čujemo, razgovarali smo sa nekim građanima. Stan na drugom spratu je poplavljen u naselju Obrenovcu. Šta da vam pričam? Bili smo zatočeni 2 dana tamo. Ni vode, ni struje, ni hleba, ničega. Negde jutros oko 8:30 naređena nam je evakuacija sa 2 helikoptera. Mi smo bili toliko opušteni u Bariču. Smatrali se da to nas neće zadesiti Obrenovac. Niko se nije nadao, to je bilo iznenada u roku od nekih možda 20 minuta. RTS je objavio na tom kanalu da se hitno evakuišemo, a ne znamo gde da se evakuišemo. Evo, izašli smo, stojimo, ne znamo gde idemo. Spakovali smo stvari i čekamo do dalje. Sanja, tokom dana najavljena je i preventivna evakuacija dela Umke. Jesu li građani počeli da se evakuišu? Kakva je trenutna situacija, najnovije informacije koje možeš da nam kažeš? Milice, jesu, ovi donji delovi Umke počeli su da se evakuišu nešto kasnije popodne. Tu u stvari preti najviše voda. Međutim, ovi viši delovi još nisu, kako su nam građani sa kojima smo razgovarali rekli, za njih ne postoji opasnost i nisu čuli naređenje od nadležnih da napuste svoje kuće. Međutim, preventivno su neki već evakuisani, prevoze se autobusima, minibusevima, međutim neki su se i sami organizovali i krenuli ka prihvatnim centrima. Ovi drugi kažu da su spremni, spakovali su svoje stvari i čekaju šta će biti. Ovde se inače vrh poplavnog talasa očekuje baš u ovo vreme kako su nadležni najavili, ali kažu da mesta panici nema. Međutim, ono što se sada dešava ovde jeste prava radna akcija. Građani iz Umke, ali i iz okolnih krajeva Beograda okupili su se ovde, postavljaju džakove sa peskom kako bi odbranili ovaj donji deo Umke. Međutim, voda je još daleko, negde u nekim donjim delovima dolazi u stvari do samih tih bedema. Međutim, kako kažu, opasnosti još nema. Milice? Hvala. Sanja Ljubisavljević javila se iz Bariča. A iz Obrenovca je do sada evakuisano više od 4.000 ljudi, a akcija spasavanja se nastavlja.